Gerontološki centar u ovom trenutku ima 180 korisnika na smeštaju i svi su dobrog opšteg zdravlja, istakla je Jelena Mijailović, direktorka ustanove, i dodala da 2021. godinu centar uspešno privodi kraju. Obzirom na prethodni period koji je bio veoma težak i za nas i za sve ustanove u socijalnoj zaštiti, mi smo ovu godinu uspešno završili. Tri meseca, skoro četiri, nismo imali prijeme. Sada smo nastavili sa prijemima, sa posetama, sa tim redovnim režimom rada. U ovoj godini smo svim korisnicima obezbedili frižidere, televizore, što nije uobičajeno za gerontološke centre da svako u svojoj sobi ima i frižider i televizor. To je ranije bilo realizovano tako što su oni sami svoje televizore donosili. U narednoj godini gerontološkom centru predstoji renoviranje sva tri objekta, a sredstva za ovu investiciju biće obezbeđena od strane Svetske banke, kaže Mijailović, i dodaje da se pored redovnih aktivnosti u centru pripremaju i za predstojeće novogodišnje i božićne praznike.